Dobrodošli u retrospektivu antidepresiva. Dani za nas nisu baš na zavidnom nivou, bar nešto se vremenskih prilika tiče, ali sve se to nekako u januaru i očekuje. Međutim, kada vam dan počne sa Happy televizijom sa sve smajlijem, voditelj vam nekako potpuno ubije nadu. Uzmite nitroglicerin, naravno prethodno treba da se izmeri arterijski krvni pritisak, jer kod niske tenzije ne bi trebalo uzimati nitroglicerin, pošto obara tenziju. A brate, ne da ubije nadu macuru, nego nadu u bolje sutra. Dakle, jutro na Happy-u sa sve smajlijem, nakon što je voditeljka vremenske prognoze završila izlaganje. Citiram. Čuli ste i narednih dana sranje od vremena, loše vreme. Dalje. Autosugestija je čudo. Neki ljudi i od najtužnijih priča umeju da izvuku nešto lepo. Evo recimo Katarina Šišmanović u emisiji Sve za ljubav tokom razgovora sa jednim mladićem koji ima određeni problem. Citiram. Da, ja sam sigurna da svi naši gledaoci sada uživaju u vašoj lepoj životnoj priči. Ja jako volim kada imamo ovako edukativne i lepe priče, a reci mi koliko godina si ti već narkoman? Pa dobro, priča je više Lukić nego lepa, ali nema veze. Idemo na malo ozbiljnije emisije. U jednom beogradskom naselju došlo je do određenih problema, pri čemu jedna porodica mora da se iseli iz objekta gde živi. U Beogradskoj hronici Rada Đurić ugostila je advokata porodice. Citiram. Da, sve ja vas razumem, ali recite mi, da li oni i dalje zahtevaju od njih troje da se isere? Advokat, citiram. Mislite isele? Rada. Pa mislim i to. Zašto se Rada zabrinula za njihove fiziološke potrebe? Aha, pa znaš na šta je muka. Vrlo slično u vestima Studija B mogli ste da saznate i sledeće. Citiram. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, ako imate neki problem u svojoj zgradi ili ulici, a ne znate kako da nas se rešite, pozovite ovaj broj. Kako da nas se rešite, pozovite ovaj broj. Pa mi smo promenili kanal. Dalje. Idemo malo na sport. Na jednom sportskom kanalu, usled nedostatka zanimljivih događaja, u toku je bio prenos utakmice između dva fudbalska kluba potpuno nepoznatih zemalja. Sportski komentator, očigledno na praksi, izgovara sledeće. Citiram. Vidite, jako čudno. Na usporenom snimku, evo vidite usporeni snimak, izgleda kao da je loptica u vazduhu bila još duže nego malo pre. Loptica je duže bila u vazduhu na usporenom snimku? Ma nema šanse. A šta su to prebitno radile naše poznate ličnosti i time dobile svoj novinski prostor, tome se posvećujemo u vestima retrospektive pod nazivom Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Ceca opet puši. Nakon što je ostavila nikotin, vratila se poruku, a između ostalog biće i kuma Gogi Sekulić na venčanju. Seka i Veljko krsnu slavu proslavili na Tajlandu. Umesto prasetine Seka poslužila morske plodove. A prema najnovijim dokazima kojima neki mediji raspolažu, najverovatnije je ipak istina da je Milan varala Radu. Pardon, Rada varala Milana. Ma koga ovo bre zanima? Na kraju ćemo se samo kratko posvetiti najavom koju je voditelj Srđan Predojević imao dok je u Jutarnjem na Pinku najavio pevačicu Miju. Citiram. Mija, mi smo sigurni da ćemo od tebe sada dobiti kompletan ugođaj, što bi se reklo i ukus i miris. Pa dobro, ne postoji džabe onaj čuveni grafit i žene prde. Mislim, puštaju goluba, jel? Valjda. Posvetit ćemo se tome i ostalim stvarima vezanim za naše javne ličnosti na našem novom fan page-u na Facebooku Retrospektiva antidepresiva, gde vas čekamo. A sada i pozdravljamo On Marcello i ja Enes.